Kažu da se o Desanki Maksimović sve zna. Mislim da se varaju i da je naša Desa i dalje velika tajna, kao i njena Srbija koju neizmjerno je volela. Ne zna se sve o njoj jer je nesaglediva i neopisiva njena neograničena energija i njena nebeska misao. Gospodine Mihajloviću, za vaše ime je vezana jedna činjenica da ste podigli spomenik Desanki Maksimović u Valjevu. Zapravo, podizanje tog spomenika vezano je za vaše ime. Pa može se tako reći, ali je vezano i za mnoge ljude koji su u tome učestvovali. Od akademika Matije Bećkovića koji je dao ideju o podizanju spomenika, preko Mila Gligorijevića, Petra Pajića i drugih Valjevaca koji su u tome učestvovali i koji su pomogli da u stvari ubedimo Desanku da pristane na to, jer ona nije htjela da se složi sa tom idejom, govoreći da je ona, da kažem, hrišćanka koja veruje u Boga i da je to bogohuljenje. Tako da je Matija morao da smisli tu fenomenalnu formulaciju da u stvari podižemo spomenik pesništvu. Znate šta sam čula? Da je ona imala određene tajne. Da li ste znali neke njene tajne? Mi smo đaci Valjevske gimnazije. Desanka i ja. I to je jedno posebno srodstvo. I ja sam držao jednu uvodnu reč na jednoj književnoj večeri u Valjevu i rekao da će ona u tom gradu imati ulicu koja nikad neće menjati ime i spomenik koji nikad niko neće rušiti. I kad sam ja završio taj govor, Dušan Mihajlović, koji je tada bio predsjednik opštine Valjevo, a koga ja dotad nisam poznavao, došao je iza zavese i meni rekao, a što bismo mi čekali da ona premine, što joj mi ne bismo podigli spomenik odmah? To je bila ideja kakva do sad nije nikada ostvarena. Niti sam je čuo. Ja sam rekao da se čujem ujutru. Da malo razmislim. I ujutru sam ja rekao, zašto da ne? Ona je bila prividno živa. Imala je 90 i neku godinu, a bilo je u nekoj konjunkturi moguće da se to uradi, jer ako preminete, onda stanete u red stotina kojima nije podignut spomenik i to teško da ćete dočekati. A ovo bi mogli iskoristiti da se to zaista ostvari. Pritom sam ja bio prijatelj i sa Aleksandrom Zarinom, našim bajarom, koji je napravio najbolje spomenike pesnicima. Onaj Branko na Kalimegdanu, onaj Zmaj u Novom Sadu, onaj Đura u Srpskoj Crnji i drugi. Sada je to u stvari bio i pri kraju njegovog rada i života neka Labudova pesma. Ja sam znao da će on dati sve od sebe da to uradi. Ali trebalo je onda za to privoleti Desanku. Ja sam otišao kod nje kući da je ubeđujem. Ona je bila zdrave pameti, seljanka. Za nju je spomenik bio
ono što je na grobu. I prva njena reč je bila, ja hoću još da živim. Ja sam kazao, pa nije potrebno da umireš. To je spomenik koji nema veze sa grobom. Ona je rekla, ali ja sam mom Stikovu mužu rekla da ću sa njim da počivam. Pa svemu tome će doći vreme i ona je na neki način jedva pristala. Tu smo morali čak da idemo dotle da pozovemo i patrijarha Pavla u pomoć, koji je razumeo tu ideju i dao nam podršku, tako da smo uz dosta muke uspeli da dobijemo Desankinu saglasnost da svoj lik pozajmi ovom spomeniku poeziji. Neobično je zapravo da se spomenik podizao za nekoga ko je živ, za života, je li tako? Pa to shvatanje je i bilo problem kod Desanke i, kažem, to smo rešili na ovaj način koji sam izneo, uz, da kažem, mnogo strpljenja i mnogo mudrosti i ubeđivanja. Ta cela priča oko toga je potrajala, da tako kažem, možda više nego sama izgradnja spomenika i realizacija. U to vreme vi ste predsjednik opštine Valjevo, je li tako? Tako je. Da li je bilo neobično angažovanje uopšte jednog predsjednika opštine? To je politička funkcija uvek bila. Ona je politička funkcija i danas. Zalaženje u neku vrstu, kako bi vam rekla, nečega što nije politika. Jer se ona možda klonila politike ili... Pa, ja se nadam da u to vreme je gradonačelnik bio više prvi među jednakima i prvi građanin svog grada nego što je bio političar. Tada smo imali jedan drugačiji sistem organizovanja i tada je grad, odnosno opština, bila mnogo važnija nego danas. Imali smo sistem u kome je opština imala iste nadležnosti kao federacija, republika, pokrajina i grad Beograd. Mogli smo čak da potpišemo međunarodne sporazume, nismo trebali ničiju saglasnost da tražimo. I nije se tada, gradonačelnik nije se bavio politikom, morao je da rešava probleme ljudi, znači da učini da to mesto, da se u njemu bolje živi, a Valjevci su posebni ljudi i posebni po toj ljubavi prema svom gradu. I mi koji smo se tada okupili tu sledeći tradicije tog kluba Dvanestorice, koji je u 19. veku sastojao se od uglednih građana Valjeva, zanatlija, tih prvih bankara, industrijalaca, pa sedeli u kafani. Veče ih dogovarali se o tome šta to Valjevu treba i tako su nastale mnoge značajne stvari u Valjevu. Mi smo sledili taj put i hteli da Valjevo bude centar galaksije. Kako vi pamtite Desanku Maksimović? Pa Desanku sam upoznao, odnosno prvi put video u Brankovini, kad je otvaran put Šabac-Valjevo, nekih ranih 70-ih godina. Taj put je otvarao Draža Marković, tada predsjednik Skupštine Srbije. Nije bilo planirano da se u Brankovini uopšte zaustavlja, međutim, prota Vladan Kovačević, jedan znameniti čovek, ne samo Brankovine, nego ukupno Valjevskog kraja, on je organizovao meštane i postavio sofru na sred puta, doveo konjanike, muzike, čuveno je Grbinovce, tu stavio Desanku u čelo te sofre i kolona nije mogla da prođe od te mase, tako da su doveli Dražu pored Desanke da sluša, uhvatili se posle u kolo i tako dalje, tako da je to bila jedna divna svečanost.
Ali upoznao sam je i na jedan neobičan način. Ona je, pamtim je i ranije kada sam posmatrao kao dečak, kao mladić, svečanosti koje su na stadionu Krušik organizovane u Desankinu čast. Tu su bile hiljade Valjevaca koje su slušale program posvećen njom. Međutim, jedne godine tamo, krajem 60-ih godina, na pitanje voditelja Zorana Joksimovića ko su za nju najznačajniji Valjevci, ona je počela da nabraja od Nenadovića, tamo prote Matije, Ljube, Glišića i tako dalje, ali je onda spomenula i vladiku Nikolaja i oca Justina iz Ćelija. I tada je stavljena u spisak srpskih nacionalista i više nije bilo tih svečanosti. Desanka više nije pozivana u Valjevu, to je trajalo čitavu jednu deceniju. I mogu da kažem da sam bio prvi građanin Valjeva koji je pozvao i vratio u njeno Valjevo. I počeli smo ponovo, da kažem, da postala je sastavni deo Valjeva. Izdate su mnoge knjige njene poezije i tako dalje. Organizovano je u njenoj Brankovini jedna prelepa manifestacija Slovenski pesnici Desanki u čast, koja je održavana sve do njene smrti. Tako da, da je, ali možda najviše u ono što je mene zapanjilo kod te krhke žene, to je, kako da kažem, njena neuništivost. Ona je u tim godinama, znači, sećam se baš na tim manifestacijama, kola su bila kod nje u Beogradu u 6 sati ujutru. Ona je tačno sedala, dolazila u Brankovinu, tamo je taj deo manifestacije u Brankovini, sve na nogama. Onda smo sedeli u onom crkvenom domu sa protom Vladenom, on je pravio veličanstvene gozbe za goste. I posmatrao sam, pošto smo sedeli jedno do drugog, posmatrao sam kako ona jede. Mislio sam da će onako kao ptičica uzeti po neko zrno. Međutim, popila je rakiju na iskap. Onda predjelo, ono, sir, kajmak, čvarci, sve ono, pa onda supa, ali ne mali tanjir, ne jednu onu kutlaču, nego on više, pa onda pečenje, jagniće i praseće, pa sve sa salatom, pa onda nekoliko čaša crnog vina, da bi sve to završilo sa tortom. Onda odlazi na jedan kratak odmor, tad je bio samo hotel Narcis, da bi posle uveče u Domu kulture na svečanosti njoj posvećenoj govorila i stajala na bini satima, da bi u 11 se našli u ovoj punoj sali hotela Narcis na večeri. Ja sam mislio da ona neće moći da uzme ništa pod mini bogu, ali pravo je čudo kako je uopšte bila na nogama. Sve iz početka je ponovila. Sve od rakije, vina, ista ova. Tako da jednostavno ne uništiva. Mene interesuje, ona je uvijek bila živahna, nasmejana, čak razdragana na momente za svoje godine. Šta se tu krilo? Šta se tu krilo? To vas pitam. Pošto se ona u ozbiljnim godinama bila dosetila tog šešira, tako da se nije vidjelo koliko se ona bila istopila. A mislio sam kako li će ona da se obuče kad se otvara spomenik posvećen njoj. Kako se obuče? Ona se obukla gore nego inače. U nekom džemperu, jer je znala celu tu sad priču i kad smo krenuli iz Beograda, ona meni kaže, da li ćeš ti nešto da govoriš? Hoću. A da li bi mi to pokazao?
Evo kad izađemo iz grada, kad pređe ova galama, pa ću da ti pokažem. Ona već kod sajmišta viče, ajde sad. Ajmo na gore, Banovo brdo. Ma ne još. Kad smo malo odmakli, ja počnem da joj čitam. I ja sam počeo da čitam u stvari gde ja uopšte nju ne spominjem. Nego govorim kako smo mi pesnički narod, kako je poezija stvorila tu naciju i tu državu, da je ona simbol. Tako tek nju spomenem. A kad god ja odmaknem tu priču od nje, ona kaže blago tvojoj majci. Blago tvojoj majci. I sad idemo, stižemo u Valjevo, to je skupljeno mnogo sveta. Ona se osjeća kriva i misli da se zamerila nešto svim tim ljudima. Pa skoro svakome prilazi da mu kaže, bit će i vama, ovo je sad slučajno meni, ali budite malo strpljivi. U nekom džemperiću išla je od jednoga do drugoga da se pravda, a da otvorim zagradu da kažem, a to sam napisao u ovim portretima, kad smo jednom išli na neku sednicu oko toga, ona kaže, znaš, njoj je pisala neka žena koju ona poznavala, izvaljala, koja je nju optuživala, tebi dišu spomenike, a ja nemam od čega da živim. I desenka mi kaže, znaš, ako ta žena bude u sali, ja ću da ti je pokažem, a ti nađi nekog krupnog čoveka da sedne ispred nje. Ja ne mogu da izdržim njen pogled. Ali pošto sam ja vrlo, ja mislim da sam vrlo osetljiva što odgovaram na utiske, što ih pamtim, što od njih patim i tako dalje, to je zato toga mnogo ima u mome delu. Ako neko nije takav osetljiv da se odaziva na utiske, njemu ne vredi da u raju bude rođen, da bude u selu, u planini, u reci. Ne vredi mu jer nema, ne odaziva se, ja se odazivam. Ono što je najveća tajna je činjenica kako je otišla, kako je odlučila da ode, kako je odlučila da nas napusti. Ona je lomila ruku, međutim, to je, ništa joj nije to smetalo. Nogu, ona je se kretala kao da se ništa nije desilo. I pamtim to što mi je urezano u svesti, da sam večer pred njen odlazak bio kod nje ovde u Beogradu kući i da smo razgovarali najnormalnije. Ona je kao imala neku prehladu, ali ništa, to najnormalnije smo pričali. I onda je ona nije pričala o tome da neće više, da joj se ne živi više, da joj se sve smučilo, da mora da ode. A moja teza koju sam i ranije iznosio je bila da ona mora, da je njena misija da spoji tri veka. Jer je rođena u 19. i sad praktično imala je sav potencijal da praktično uđe i u 21. i da spoji ta tri veka i da to obeleži. Međutim, to je negirala i sutradan ujutru je izdahnula i ono sutradan je izdahnula i napustila nas. Prema tome, samo je pitanje, ima dva razloga po mom shvatanju zašto je to uradila, zašto nije htjela da živi više. Jedan je da je ne vide više možda tu ružnu i nemoćnu, jer ona i u starosti bila lepa i veoma je cenila do svog izgleda i da te, ne samo unutrašnje, nego i spoljne lepote, uvijek je bila elegantno obučena, nikad je niste mogli videti u nekom drugom izdanju. Ili drugo objašnjenje je da nije se mirila sa stvarnošću, sa tim što nam se dešavalo. Jednom je Matiju pitala dok su
putovali, kaže, reci mi, hoćemo li propasti. Znači, ona je bila veoma zabrinuta, videla je nesreću koja se dešava i sprema srpskom narodu i nešto je verovatno nije htela u tome da učestvuje. I, znači, samo ta dva razloga mogu po meni biti zašto nas je napustila. Sigurno zdravlje i bolest nije bio razlog i to sam shvatio da samo veliki ljudi mogu da odluče sami kad će da nas napuste i da se presele u večnost. Bilo je to u nekoj zemlji seljaka na brdovitom Balkanu. Umrla je mučeničkom smrću četa đaka u jednom danu. Iste su godine svi bili rođeni. Isto su im tekli školski dani. Na iste svečanosti zajedno su vođeni. Od istih bolesti svi pelcovani i svi umrli u istom danu. Bilo je to u nekoj zemlji seljaka, na brdovitom Balkanu. Umrla je mučeničkom smrću četa đaka u jednom danu. Ona je te svoje najpopularnije pesme objavila već u svojoj prvoj knjizi. A onda je najplodnija bila u ozbiljnim godinama. I kad je jedan moj prijatelj pitao kako to sad da ona toliko piše i u tim godinama više nego u mladosti, ona je kazala, otvorilo mi se. Tako da je ona u punoj zrelosti napisala tu svoju slavnu knjigu Tražim pomilovanje. A to je bilo toliko u to vreme opštega našega rasula, raskola, podela, svega i svačega, pala je ta reč Tražim pomilovanje. I to je poređala svakoga koga se setila. Tako da sam taj naslov je nosio jednu veliku simboliku, a ona je opet uzela ulogu jedne Jefimije koja bi sada tu trebala tako reći da kaže. Imala je kontakte sa najrazličitim ljudima i za svakog od njih je našla mesto kod sebe, a opet je nešto zadržala što nije dala nikome. Je li Desanka imala neke tajne? Da, je napisala i pesmu, tu reći ću ti jednu tajnu. Ne ostavljaju me nikad samo kad neko svira. I mogu mi se učiniti duboke i meke oči, neke sasvim obične. Pa... A čije su to bile oči? To ona zna. Nećete da mi ona kažete zna. Tajne? Ali ona, kako je htjela da bude žena do kraja života, tako da uveli su bili običaj da je zovu već starija tetka. A ona bi, tetka Deso, ona bi pitala, je li ima tvoja majka sestru? Ima, pa ona ti je tetka. To se ja samo pravim da sam optimista. Ako čitaš moju poeziju, svaka treća ili četvrta pesma je tužna. To sam ja. Ako sam ja negdje, onda sam ja u svojoj pesmi. Prema tome, ako mene ceniš prema mojoj poeziji, ti ili neko drugi, on ne može reći da sam ja optimista, ja sam setan čovjek. Vi pominjete zrele godine jedne žene. Koje su to zrele godine jedne žene? Pa, recimo, po vašem mišljenju. Pa, recimo, od 80, ona je živjela 95 godina. Ali ja sam je video kad su je opremili za onaj svet, kao i sve starije žene, a verovatno i muškarci, oni nose mnogo tih pletenih džempera, potkošulja i ko zna šta, uvek im je zima. Tako je i ona, tako se bila time svim obložila, ali kad je preminula, to su je svi skinuli,
Ona je bila u jednoj crnoj haljini. Ona nije imala tela. Ona je bila kao ptica. Ona je mogla dete da je uzme na ruke, da je nosi. Ovo je sve bila jedna oblanda koju je ona nosila pred svetom. A lomila se 26 puta. I u ozbiljnim godinama, pošto se ona utrpavala, stanovala je ovde kod Srpske književne zadruge preko puta Beograđanke, pa sad kad treba da ide u akademiju, ja sam je video kako se ona uglavljuje u onaj autobus i to ona vrata srednja kada se zatvore, njoj pola kaputa ostane napolju, ali se u taj narod ona uplakavala i tako se jednu mislo promila i onda se misli, već kad se u tim godinama polovite, da tu sad sledi upale pluća i ovo ono, ali ona je uvek prerasla, uvek je imala neku mezgru mladu i sve te prelome je ona preživjela i prebolela i imala bistru, jednostavnu glavu. Tako da, u sred ovih pitanja na svaki čas koja su postavljali, ona se snalazila i uvek rekla nešto suvišno i pametno. Došli smo da posetimo Desanku Maksimović ovde gde se upravo rekreira jer više niste bolesni, jel' tako? Pa ja celokupno ne, ali moja poštena desna butna kost je bolesna još i mišići oko nje. Tako doktori kažu. Pa da. Inače bi trčala. Bila bi sad u Brankovini da mi je noga zdrava. Kažem, Desanka, toliko je uvek prijatno sa vama razgovarati. Vi ste puni životnog optimizma. To je samo maska. Ja sam vrlo, vrlo suprotno tome čovek. Ja samo volim, život volim, sunce volim, prirodne stihe, ali ja sam u sebi vrlo okrenuta onoj strani sveta. Mislim da moram sve to ostaviti, da sam tužna sam. Ja volim ljude, ali sam tužna u sebi. A sam lepo vaspitana, pa se smijem s ljudima. Vraćam se na jednu vašu rečenicu da mi o njoj ne znamo sve. Vi ste bili u mogućnosti da i znate možda sve. Šta je ono što ne znamo o Desanki Maksimović? Mislim da malo ko zna, na primjer, dve stvari o Desanki. Jedna je ta da je ona bila proglašena za narodnog neprijatelja, odnosno da je od strane službe državne bezbednosti svrstana u takozvane srpske nacionaliste koje je služba obrađivala i samim time je bila prognana iz javnog i tog društvenog života. Šta to tačno znači, mislim? Pa to znači da nije bio dozvoljen pristup, znači, na državnu televiziju, u medijima, nije zvana znači, prekinuta je ova manifestacija koja je u njenu čast održavana, u njenom Valjevu i tako dalje. Nije primana od strane tih državnih i kulturnih zvaničnika. Pazite, to je bilo vreme jednoumlja, znači to su te 60 i neke godine i praktično je već početkom 70. klima se promenila. Da vas pitam, je li to nju pogađalo mnogo? Kako je ona na to reagovala? Pa mislim, tada, da kažem, nisam bio u prilici bio sam premlad da bi se družio sa Desankom, tako da nije mogu biti pravi sagovornik. Ali, vero, sigurno je da je to na nju uticalo i da je ostavilo neki ožiljak koji je pratio i dalje, jer Desanka je, iako ona je... A šta je, vidite, za mene, koja
znam Desanku Maksimović, jer mi je to opšte obrazovanje. Znači, znam njene pesme, znam da je vrlo poznata, istaknuta, kako da kažem, književnica, pesnikinja. Šta može da pogreši pesnik da dobije tu vrstu osude? Kako pesnik može da pogreši? Pa, nije ona pogrešila u svojoj poeziji, ni tada. Znači, već sam to rekao, to je zaslužila time što je u spisak zaslužnih Valjevaca, pored Nenadovića i ostalih koji su priznati, uvrstila i dva tada državna neprijatelja koje je služba progonila i koje tada nisu bili priznavani. Reč je o vladici Nikolaju i o ocu Justinu iz Ćelija. Oba dvojica su danas sveti ljudi, proglašeni za sveca. Rehabilitovani su službeno, zvanično, nisu više narodni neprijatelji i zločinci i tako dalje, ali u to vreme su to bilo i samo njihovo spominjanje na jednom tako velikom skupu pred hiljadama građana Valjeva je bilo dovoljno za tada rigidnu službu i te koji su vodili taj sektor da Desanku uvrste u narodne neprijatelje i da doživi taj progon koji je, kažem, trajao skoro deceniju. Pa to je strašno. Pa, da kažem... Kada pesnik strada, to je strašno. Pa nije bila jedini pesnik Čekajte, koji je... Čekajte, ona je volela svoju zemlju i izuzetno to isticala u svojim pesmama. Ona je sa obožavanjem pričala o kraju u kome je rođena. Volela je Valjevo. Volela je Brankovinu, govorila je o svom detinjstvu, o svom devojaštvu. Ma šta je tu strašno? Da li biste vi koji ste ovde, tako mladi, tako čisti, tako oduševljeni, puni ideala, mogli danas kazati da ćete takvi uvek ostati i posle 5, 10, 20 i 30 godina, kad ja, nažalost, i mnogi od nas nećemo moći biti ovde prisutni da to vidimo. Desanka je iznad toga. Ona je, da kažem, pre svega bila, pripadala svom narodu. Beskrajno je vodila svoj narod, pripadala je svojoj crkvi, bila je veoma vezana za crkvu, religiozna. Volela je ruski narod jer je muž bio Rus, sve što je rusko i posebno poeziju i tako dalje. I u toj vezi se jako malo zna. Pa, zašto se zato što, zato što je njen muž rano umrao, znači nikoga ne pamti. Znači, ja mislim da ona i da kažem da je njen privatni život bio dosta jednostavan, da je ona bila u službi, ove službi poeziji i službi svom narodu. Ona u službi kulturi u najširem smislu reči. Ona je se odazivala svakome. Je mogao nju da pozove, da učestvovala je u svim. I mogu reći da su je svi svojatali. Znači, svi su je prisvajali. Čak i taj jednopartijski režim je želeo da prisvoji i svojatao Desanku, pa je izvao na te neke manifestacije na kojima ona možda i ne bi ni učestvovala, ali zbog toga što, zbog, da kažem, tog osjećaja prema odgovornosti, prema narodu koji se tu okupljao, prema državi koje je pripadao, je dolazala, učestvovala i tako dalje. Ali, kažem, pre svega to je jedna
neizmerna energija i, kažem, jedna predanost ovaj poeziji i službi svom narodu. Ja što bi vam još govorila, moram reći, svaki zakutak ove zemlje je meni poznat, ova kuća gde je moja majka rođena, dole potok koji teče, u njemu sam mnogo puta išla i vatala žabe i punoglavce i ribe. Svaki zakutak, svaki šumarak meni je poznat. Kao da sam neki geometar koji ispituje zemlju, tako sam ja obišla ceo ovaj kraj. Znam odakle koji potok izvire, kuda utiče. Identitet jednog naroda, jedne nacije, se ogleda u kulturnom blagu. Ono što se ovih dana događalo, da Desanke Maksimović nema u nekim udžbenicima. Vi ste veliki naš pesnik. Da li ste razmišljali o tome da kad jednoga dana vas nema, da uzmu i izbace vas iz literature? Kako da ne? Jeste razmišljali o tome? Kako da ne? Ovih dana. Recite mi. Nije daleko od toga da se skine cela lektira i da se uvede crtani filmovi i da se zamene bilo čime. Jer neznanje je mnogo popularnije, više in nego znanje. Bolje se preporučujete ako kažete nemam pojma, nego ako pričate nešto da znate. A ovo je bila, znači, srpski narod je stvorila poezija. Tako da je to duševno jedinstvo našeg naroda, koje nije moglo biti bez pesnika. A opet, sloboda, poezija su ženskog roda. Ja sam govorio njoj ovo što govorim vama, ja sam govorio pred njom. Ja sam je upoređivao sa Ravanicom, sa Gračanicom, sa Mileševom, sa Studenicom. Takva je ona ličnost i prošla kroz najrazličitija vremena, prošla čista obrazan, ne čineći zla, podigla sebi spomenik što u dušama svojih čitalaca, što u svesti svoga naroda, napisala moj narod propasti neće, a pitala me šapatom hoćemo li propasti. Šta o sebi mislite, iskreno? Kad sedite, na primjer, u svojoj porodici i kada se opustite, sigurno razmišljate. Šta mislite? Pa, uvek se setim Dušana Radovića, mog najboljeg prijatelja, koji mi je govorio, nemoj da se baviš sobom. Mihajloviću, vi imate ogromno iskustva. Ogromno iskustvo i mnogi stvari znate. Da li umetnik mora da pripada negde? Da li mora? Pa mislim da loš umetnik mora. Da ne može da opstane ako ne pripada nekome ko je na vlasti ili ko ima pare u nekom trenutku. A malo umetnika, onih pravih, velikih umetnika prevaziđu to i ne pripadaju nikom.